Talas vlažnog vazduha koji se već izmestio na istok Mediterana u popodnevnim satima slabu kišu doneće samo jugoistoku zemlje. U ostalim krajevima očekuje se prestanak padavina, a u Vojvodini je već vedro. U temperaturnom polju danas bez bitnije promene, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. Sutra na jugu još ponegde sa slabom kišom, a od petka lepše vreme, u većini mesta očekuju nas sunčani periodi. Na severu Srbije tokom prepodneva došlo je do razvedravanja, pa će do kraja dana u tim predelima biti pretežno sunčano. U ostalim predelima oblačno, mestimično sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Prestanak padavina očekuje se posle podne i uveče u svim predelima, osim na jugoistoku zemlje. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni.